Ja kažem od sebe, ti kod tebe će. Ajde. Evo ga lazanja, gospod lazanja. Poslednje. Jer što smo počeli video, danas će biti vlog. Ne bro, Snimaj rošu. eno ga tamo peder. Jao, Jesno ovaj ovdje. ovaj vamo je pederčić. Evo kako. Ti si pederčina. Ovaj se kaže jebo ispod drkine vrbe, ja čuo, ono načisto. Ti si jebo s vrbom i sa roškom. Vatreni navijač. Evo, dami gospode roška. Kad idemo u školu? Šta će jebo s tobom? On snima stvarno. Ti si jebo sam. I nismo rekli, danas će biti vlog, inače... Danas će biti vlog, evo ga, Koltox FTV, šalimo se Koltox TV, a ovo je Ducko. Gospodine, a ovo je naš brat Stasić. Danke. Kažem ljudima, ne kažem tebi. Ajde ti slab, ajde. I mi se vidimo kad bude počela utakmica, a tada go, signorito, praise. To je taj trenutak kada Ramos daje fenomenalan ti gol. Atletico! Evo pogledajte samo i to. Puf! I gol! Real je prvak sveta. Evo ga tamo, ovo su igrači Atletika. Atletika, ovaj i ovaj. Ovaj se jako obrko, zato što ne je za Atletiko. Šutira ga Griezmann. Griezmann! Dobro je prečka! Fenomenalna prečka! Evo igrači navijači Real Madrida se žale. Evo ga i budala Griezmann. Koji je mašin. Evo ga navijači Atletika i ovaj ovdje. Razdužili su se navijači Atletika! Nema nade! Sve je gotovo! Nebo se otvorilo! Ja slučajem ovdje igram! Jedite gol. Ja igram sa ovim, I mi se vraćamo ako bude bilo nešto dobro. A tada post. A bre, došli smo do penalima da puknete bre, tako bre. Koliko se prestani, koliko se? Eno i tamo youtuberi, ovi snimaju video, ovo vam je Straja HD, ovo vam je Dux. Evo, pogledajte vi ove šanse. Ovo je navija. Oči nisam moće lizati. Oči ne si gledaš, nije za mači. Ovo je gospodin Dukse, vidite ljudi je malo se drogira čovjek. Šakira ples, brate. Pa nema niko ovdje 13. Šta je dalje bez povratka? Zato neću ne smete gledati. Ljudi, znate šta? Mi ćemo ovo da, ne znamo nija šta, vada. Ako Bog daje ćemo da isjećemo, ovo je odličan golman, odličan levi bek na celome svijetu. Ovo mi je Marcelo broj 2. Ovo mi je Joe Hart, sirenski Joe Hart. A ja sam Claudio Bravo original. A ovo je drugi radi dete. Lazare! Zarađujem ti samo. Ljudi, Ronaldo se moli, ajmo. Aj, kako igra. A ovo je drugi radi dete. Da bi pao na penalu šutom na glavom i prebacio gol. Ovo ćemo snimati da gledate kako će biti napito. Već snimamo minutu. Već snimamo minut, Real se sprema. Evo ga gospodine, ovo je Đusko klub. On je striptizeta, privatna. Vigoj, ovo je čovjek koji se ubio. Markane, ovo isjeći da sam sad igrao. Nemam pojma. Ba ne znam da se Ronaldo se povredio. Samo je. Znate šta ljudi, mi se vraćamo kad ovo bude počelo penali. Ajmo Vaskez, ljubim te. Duh Baja Živunda. Ajde! Bravo, idemo. Ja se počeo se derb. Ide, Real je poveo 2-1. 2-1.
Lepo je bio ovaj šut, Oblak Buda nije imao refleks da se baci. Baša! Nemoj bre ti. Evo igrači Reala. I evo ga koji je promašio penal, koji je bio fenomenalni penal, ali ovaj je pogodio prečku. Ako sad pogodi prečku, ja ću da skočim iz terase. Keylor Navas bi mogao da šutne, nije šutirao Griezmann. Griezmann će da šutira penal. Molim te, reci mi da ćeš da promašiš. Reci mi da ćeš promašiš. Bravo, bravo. Mamu ti majmunsku. Baša je za malo da dobi srčku. Za malo. Ili ti kolaps. Ne zanima ko će pobediti. Nema nijednog gola. Da Atletico pobedi. A, baki snimamo. Marcelo šuta penal. Evo ga gospodin Marcelo. U njega svi verujemo. Ja ga ne Dobro, o! Evo Marcelo. Ide preko gola. Nemoj, Baša. Marcelo će šutirati penal. Kreće Marcelo. Marcelo! Bravo! Bravo! dobit će. Bravo! Ja sam ga pročitao. Bravo Picasso, DiCaprio, šalim se. Šta gola ti rekao. Ja Ja. ne bi ga obranio. Svaka ti čast. Bravo, bravo. Bobel ga je pročito, ali... Marcelo Brudišu. Ma evo, znaš kako. U kovo šutira Gabi. Evo, vidite. 2-1 u penalu, da, jeste. Navas se koncentriše. Ko? Evo. Gabi se sprema. Gabi, majstor, šta sam ti rekao, moram. Alo. Ovo je bomba bila. Jeste Gabi. Jeste Gabiša. Kako ga je prezu i leo. Alo, šta je? Ovo ide iz tela. Evo vidite Vićinovi Beat Battle, tu je s nama Stefi HD. Šalimo se, tu je Lajska HD. Ako želite posjetiti njega YouTube kanal, bolje nemoj da posjećujete, iako ga nema. Ima ga tu Glajfer iz HD. Ajmo, evo ga, Navas se moli Bogu, ajmo, vidite. Da Bog ti oknu munju posrećao. Šta ja idem? Ajde, klempavi umaš. Dobar! Treba te poći se bar. Smiran Gered, Mireno Gered, Belo A postiže. bravo ko Baša. Pa majko. Oba, je. Ovo slušaj moj Oblak. Lepo, Gered Bale smireno polako. Daj Preko go. nas ko betan. Ma ne znam ti ovaj Oblak, da ne znam dobro branim penal. A zare, što ti praviš? Pa nećeš da imaš vremena. Da, pa i ovako za 42 sekunde. Allah akbar. Vi proteste. Kaldron. Celo. Aj, reci mi Ramo, reci mi Navas, reci mi, aj dan ti 5 evra ako odbraniš. Bravo, bravo. Jo, srčki ti moti majke. Šta mi snimam čipili oči? A nemoj se, baca se uvek u jednu stranu. Ja, uvatila me. Ovako ću ja već snimam 5 minuta, 50 minuta penale, brate. Evo ga! Molim te preko gola. Nemoj ti da mi govoriš, neće bude preko gola, neće. Ko je ovo, majke ti? Žurina? Ajmo Ramos, ljubim te u dupe. Bravo, preko gola. Evo ga, vi ga ovaj Kinez, bato moj, šta je? Ajmo, držimo ti palčeve Realu da pobediš. I sad se sprema naš budući šampion, najbolji igrač svijeta, koji je najbolji igrao. Brate, ovaj plače, ajmo Navas je, Navas. Bravo! Ronaldo za pobjedu! Za pobjedu, Ronaldo! Dobit će čovjek srčku. Nemojte se derati ako sad Ronaldo. Dobit će se, ajmo Ronaldo, u dupe te. Ljudi, baš je poludo, dobio srčku čovjeka. Koliko se ti vi ukla na kanal, ako zna, čovjek je pobedio. Neko. Ronaldo se sprema za penalti. Cristiano Ronaldo se sprema za fenomenalni penal. Ronaldo.
Ronaldo! Real prvak sveta! Idemo bre! Dobio je srčke! Dobio je srčku! Dobio je srčku čovjek! Idemo bre! Cijelo da mi staje na smeti. O, Bog me pogleda! Real je prvak sveta! Real je prvak sveta! Real je prvak sveta! Baš nam je dobio srčku! Evo ljudi navijač Atletika je Savadan, tako da vraćamo se mi kad bude bila titula. Vraćamo se kad bude bila titula.